Ljudi moji, vam pokazujem novi update što izlazi na Grand RP. What the fuck? Grand RP reklama, brate, plaćaju ga da izbacuje to, logično. Pa nije sigurno izbacio klip zato što voli da izbacuje klipove i zato što jedva čeka da izbaci kontent za vas nego reklamu. Ne, muđa zaslužuje jer nije imao ništa. Pa super, zaslužuje on pare i zaslužuje svako ko radi pare. Ali bato, potrudi se malo oko svojih fanova, a ne samo kako se zove da radiš reklame. Ti ću lice. Samo reklame, brate. Lik streamuje na trovu i izbacuje reklame na YouTube. To je njegov sadržaj. Lik, bukvalno sve što radi su reklame. I kao ljudi, ali on ima najbolji content. Dobar content, burazero. Pa ja zarađujem više para od kako zove, od pregleda na YouTube-u nego što on na tim reklamama zaradi. Zato što poštujem svoje fanove i izbacujem klipove najjače na Balkanu.